Suzi. Ovo je moj novi prijatelj, Lavić Leo. Gdje je? Tu nema nikoga. Suzi je izmislila da ima prijatelja. Zar ga ne vidiš, Pepa? Igrajmo se dodavanja. Može. Hvataj, Leo. Pepa je bacila loptu Suzinom izmišljenom prijatelju. Leo ne može uhvatiti loptu. Može, samo se ne voli igrati dodavanja. Što onda Leo voli raditi? Pa voli rikati. A riče li sada? Da. Roar! Nisi li to bila ti? Ne, to je bio Leo. Bok, Leo. Pepa se pretvara da i ona vidi Lea. Leo, hoćeš li biti i moj prijatelj? Što je rekao? Klimnuo je glavom. To znači da. Pepa, Suzi, hoćete li doći probati voćni kolač? Mama je odrezala 2 komada voćnog kolača za Suzi i Pepu. Mama, Suzi ima izmišljenog prijatelja. Zove se Lavić Leo. Aha, a voli li on voćne kolače? Leo voli voćne kolače. Ne budi šašava, Pepa. To nije bio Leo. To si bila ti. Leo više voli čokoladni kolač. Ali nemamo čokoladni kolač. Bi li ipak htio voćni kolač? Rar! Probat će mali komadić. Mama je dala komad kolača Suzinom izmišljenom prijatelju. Djeco, imat ćemo veliku rasprodaju. Novac koji skupimo upotrijebit ćemo za novi školski krov. Svatko od vas treba donijeti nešto za rasprodaju. Što da donesemo? Možeš donijeti neku igračku ili nešto što više ne koristiš. Roditelji su došli pokupiti djecu. Možete kući. Ne zaboravite igračke za sutrašnju veliku rasprodaju. Pepa bira igračku za sutrašnju rasprodaju. Pepa, jesi li odlučila? Trebaš izabrati samo jednu igračku. Da, i to će pomoći da se stavi novi krov na školi. Dobro, onda ću uzeti gospodina dinosaura. Gospodin dinosaur, Đorđu je najdraža igračka. Pepa, ne možeš dati gospodina dinosaura. Ne mogu. Ne. Baš šteta. Oprosti, Đorđ. Dinosaur. Zašto ne bi dala svog starog klauna u kutiji? Može? Sad si ti na redu, tata. A? Svi moramo nešto dati za veliku rasprodaju. Ja ću dati ovaj šešir, a George će dati ovu loptu. A što će dati tata? Znam,